Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večeras sa vama Stefan Nevistić, Milica Dabović, Nađa Erić i Stevan Stevanović. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada sa reke Dunav i reke Save, vaš domaćin Ivan Ivanović. Dobro večer svima, dobrodošli. Sve više ljudi na tribinama, čoveče. Ste vi primetili iz benda? Ovo je duplo više nego na vašem poslednjem koncertu. Dobro, izvinjam se. Vidim da vam nije prijalo šala. Neću se šalim, vidim da je Ana u kimonu, da ne bi bilo... Pa posle, znaš. Idemo. Šta kažeš, Demonja? Yeah, samo vaš puf. Dobro, Federer ne prati Novaka na Instagramu, a sve manje na ATP listi. To je vest iz sporta. I druga vest, mnogo važna. Košarski klub Crvena zvezda osvojila ABA ligu. Čestitamo. Da. Finalna serija je trajala kao njujorški plavci kad su hapsili Miloševića. Onaj glumac nikako da umre 6 sati u epizodi. Ali evo, na kraju se to završilo, tako smo mi opet šampioni. Imamo sad domaću ligu za koju se nadam da će proći u boljoj atmosferi, ali sa istim rezultatom. Ostanite sa nama i nakon reklama, imamo sjajnu epizodu večeras. Sa nama će biti polufinalisti i finalisti Survivora, Stefan, Stevan, Nađa i Milica. Eto prilike da neko mlad odgleda ovu epizodu. Ostanite sa nama. Smrdeli smo kao ludi. 72 dana u jednim gaćama i one se čuvaju boju i sve. U nemogu da skupam u šorcu, to mi tako smeta. O, sada, druže, ja mislim da bi ja riknuo pre nego nigore. Ja odmah dođem do poligona, vidim da treba da se provučem i kažem to je to, zaglavljujem se. 5 puta su pokušavali da te izbace. Više sreće nego pameti. I kad sam povređena, igrala sam. Koliko si kilograma izgubio tamo? Pa ja mislim 14. I to je taj susret sa nekom realnošću, sa životom van Survivora. Tako da to je mene onako baš otvorilo i slomilo. Taktika u Survivoru. Jedino kada sam taktiku uključila je samo nominacija Vladi Stefana. Da ste od jedne sorte svi dobili dijareju. Da. E, o tome sam teo da pričam. Kakva tema! I sad kako sam stao, bukvalno da otkopčam trenetku, tako mi skliznu noge i upadem u blato, to živo blato do pupka. Ono. Thank you.
and old. Person on the cloud, that person you see. There is God, he had a hard, hard time dealing with you. It's a high time now for new standards to be set. I can help you with a friendly advice. Let's sign a peace agreement. Wouldn't it be nice? The time has come for you to know I am victim of propaganda war. Understand. You have the power, you have the means, sponsor my action, if you please. The time has come for you to know I am a victim of propaganda war. The time has come for you to know I am a victim of propaganda war. Dobro. Čuli smo Neleta Karelića i Stefana Milenkovića koji 21. juna na Tašmajdanu imaju El Klasiko, rock, opera, ozbiljna muzika, sve živo. Dođite 21. juna na Tašmajdan da uživate u ovoj svirci, a čućemo ih i na drugim reklama. Dobro, sad svi se pitaju uvek kakav će biti koncert, kakav će biti film, šta će biti na premijeri, šta nas čeka sutra, da li ćemo imati hrane, da li ćemo imati ogreva, struje. I postoji samo jedan siguran odgovor, a to je horoskop. Horoskop. Jarac. Posao. Ne mogu da vam daju otkaz ako ne mogu da preseku lanac kojim ste se vezali za radijator. Zdravlje. Kod Alzheimerove bolesti je najgore to što... Ljubav. Neobavezni seks znači da negde postoji neko ko obavezno ima seks i to je neverovatno. Vodolija. Posao. Na sve gledate s visine, otkako radite kao moler. Zdravlje. Postoji dobar, a postoji i loš holesterol, mada vama je svaki dobar. Ljubav. Supruga vam je rekla da na spisak za prodavnicu stavite i kečap, a onda je pobesnela što ste se isflekali. Da. Pozdravimo velikim aplauzom maloletnu decu koja su ovde. Tu su učenici 3.1. osnovne škole Veseli Masluša, ali tako, jesam u pravu? Da. Da, eto, dobro, to. Tako da, ovo što ste sada čuli, ovo što ćete čuti, zaboravite.
Veliki naslovni, superkompjuteri nisu savršeni meteorolozi, ali lomljeni zglob jeste. Ne, pa reci. Ja sam juče ovde me zabolio neko spondilozo, nije bitno. Kažem, kiša će posle 20 minuta, bam. Nežni Pol prvi put pobedio u Survivoru. Mogao je i pre nego je Điđa odustao. Sećate se Điđe u Survivoru? 100.000 evra je bila nagrada. On je bio ubedljivo vodeći na svim anketama. I onda je odustao, ako se ne varam, kako je rekao, ovo nije za mene, ovi ljudi su loši. Fuck. Nemaju morala, znaš. I ode čovjek. Tako da je morao tih 100.000 evra da uzme od mene. Težak 236 kilograma, visok 224 centimetra, za veče je pio 156 piva, a njegova smrt bila je stravična tragedija za grobare koji su došli da ga odnesu. Jeste razmišljali nekad o tome? Ja da sam grobar, ja bih, koliko je težak pokojnik? 250 kila. Tutu. Zauzeti smo naredne tri nedelje. Milan Gurović pokazao srednji prst paparacu, takozvani paparacku. Ortopedi ne preporučuju japanke, papuče i sandale za plažu, tako da je najpametnije još u smeštaju obuti peraja. Znaš kao ih klince na moru? Ja se toliko rugao ljudima koji imaju malo decu. Poslednjih, recimo, 7-8 godina, kad god odem na more, stalno sam im se rugao. I evo me, sada sam opet plažni ćale. Što je jedna od težih nesreća koja možda zadesi čoveka. Uspeo sam da ne naduvam bazen još uvek, ubeđujem da to nije dobra ideja. Ali ovo sve drugo sam već naduvao i isprobao. Da. Italijanka krenula peške do Pekinga pa napravila pauzu u Rumi. I nadamo se inspirisala Rumljane da manje voze, a više idu peške. Gledamo zanimljive činjenice. Rafaelu Nadalu od iritantnih rituala pred servis nedostaje samo da viče nije mama, znamo šta! Lavrov nije uspeo da dođe do Srbije, a trebalo je samo da prati belog zeca sa časovnikom i uđe u rupu. Dunav je u Kazanu najbolji, a u Beogradu najgušći. Izvinjam se. Ana Brnabić štedi vodu tako što sa česme skine ventil za hladnu vodu. Predsednik Vučić uživa u gumenim bombonama jer dolazi teško vreme pa mu zubi za osmeh neće ni trebati. Da. Jeste pratili ovo između Shakira i Pikea? Niko, vi ništa ne pratite. Samo dođite kod mene i reći nam Ivanović sve. Ne, Shakira je završila u bolnici kad je saznala da je Pike prevario. Pa mora manje da se Shakira. Yeah. Nova vrsta pijavice otkrivena u Crnoj Gori. Pijavica renta ležaljke na Svetom Stefanu. Jedna lepa vest, Elon Musk donirao je solarne panele Ukrajini, što će Ukrajincima super doći, čim budu ponovo imali krovove. Pa mislim, ako razmisliš, ima Bata Bubrigi. 96-godišnja kraljica Elizabeta se pred hiljadama ljudi nakratko pojavila na balkonu Buckinghamske palate i bila u fazonu otkud ovoliko ljudi u WC-u. Ukrajina legalizovala marihuanu. Slava Ukrajini. U Evropskoj uniji se uvodi jedan punjač za sve telefone. Od kad mi u kući imamo jedan punjač za sve telefone. Svaka poštena srpska kuća ima jedan punjač za sve telefone. Dakle, niko ne smije kupiti drugog proizvođača ako se već ima punjač Apple-ov. To je to u razredu. U izletištu Borkovac kod Rume se dešava nešto neverovatno. Jeste zainteresovani šta? Nema da lažete, znam da zboli uvijek.
Od 17. do 19. juna održat će se prvi Start festival. Posetioci će imati prilike da uživaju u hitovima Vasila Hadžimanova, Iceburna, Kolje, Vampira, Let 3 i mnogih drugih. Imamo i karte za ovaj događaj kod Banetasu, tako da ko hoće da ide na ovaj festival, sluša dobru muziku, popije neko piće i izbjegava opasne situacije, sad je prilika. Jesi dao, Mane? Divan si, dečko. Mi gledamo Vesti iz budućnosti. Gledate Vesti iz budućnosti za 10. jun 2032. godine. Najveća srpska plantaža pirinča, Žakir i Žaki, i ove godine beleži rekordan prinos ove kulture. Boga mi, bit će i za izvoz u Kinu, poručio je ministar poljoprivrede. Nekadašnji učesnik Survivora Stevan Stevanović, a trenutno učesnik slagalice, osvojio je bodove u igri slagalica tako što je imao dužu reč, od čak 9 slova. Suštinski. Predsednik Vučić pokazao je građanima da nema mesta za brigu, jer su robne rezerve pune gumenih Haribo bombona. Biće i šećerne vune, jer se država ponaša domaćinski, pojasnio je predsednik. Nekadašnji fudbaler FK Graničar iz Kuzmina, Branislav Nedimović, potpisao je jednogodišnji ugovor sa fudbalskim klubom Southampton. Aleksandar Vučić je poručio da mu dođe da se baci kroz prozor kada čuje za ovako nešto. Ana Brnabić prijavila je Zavodu za patente svoj pronalazak, štedljivu sijalicu. Samo je potrebno da je ne zavrnete. Genijalna rešenja su uvek najjednostavnija, pojasnila je Brnabić. Gledali ste Vesti, koje će biti? Da. Mirka Vasiljević je izjavila, nemamo nikoga da čuva decu sat dva. Jes pa, dok vam čuvaju vi da napravite pet. Pa nije niko lud. Bivša devojka Darka Lazića kaže, ložim se na Milicu Pavlović. Kod partnera joj je najvažnije da ima sise. Veliki naslov u novinama, šta radi Viktor Živinović dok mu roditelji nisu kod kuće? Pa valjda puši pljuge, gleda porniče i zajeva ljude telefonom. Ako znam, šta bi radio? Tako bi? Šta radi čovjek od 30 godina kad ostane bez roditelja kod kuće? Milan Kalinić je primio 7 golova za vikend, jer je on golman koji nije za bacanje. I važna vest iz show biznisa, Luna Đogani i Marko Miljković prave etno selo. Počeće od stanovnika. Mirka Vasiljević kaže, svi me pitaju kad će sledeće dete. Šta mu vujadi, ne pita ništa. Bivši muž Goce Tržan snimljen je u gradskom prevozu. Eto kako i među najvećim zvezdama ima normalnih ljudi. Deco, vi pišete dnevnik? Je li to još uvijek u modi? Ili ne radite to? Ne. Sad ste na telefonu. Šta kucite na telefonima? Realno, evo da pogodim. Ako pogodim, date mi bombonu. Može? Još uvijek s Mara Ivanović čekamo ovaj Survivor. Nego? Šta snimate mene? To je krivično delo. Šta je to? Žena? To je žena? A, Nađu. Snimate, gledate Nađine slike? Jesu dobre slike? Daj da vidim. Dobre. Okej, okej. Ako deca ne pišu dnevnik, nekada su deca pisala dnevnike i to su danas jedina svedočanstva o njihovom postojanju, o njihovim razmišljenjima i emocijama kada su bili mali. Tako da mi sada gledamo dnevnik malog Aleka. Dobar dan. Pratite dnevnik. Dragi dnevniče, igrao sam sa prvacima fudbal i sad me boli tiba. Fudbal je opasan. Drugarica iz klupe Ana ima super ideju kako da uštedi na sveskama. Cepa listove i ostavlja kod kuće. Moj drugar Sergej nije uspeo da nam dođe u posetu jer je postavljena visoka ograda oko škole. Samo da je uspeo da preskoči ogradu. Za drugare iz Rusije naš zadnji ulaz je uvek otvoren. Sve u svemu, stalno neki problemi. Veliki naslov, muž Zorane Mihajlović u gaćama na bazenu uzimao pare od železnice. Pa da ih je stavljao.
Ili nije uzem mnogo para, ili... Sergej Lavrov nije došao jer su zemlje oko Srbije zabranile prelet njegovom avionu. To mene ne bi sprečilo da vidim Cupi. Delegacija stranke Zavetnici vraćena sa hrvatske granice. I sad su povratnici. I još jedna zanimljiva vest u novinama. Pas Dačićevog funkcionera pije šampanjac i vozi se limuzinom. Naravoučenije, pas bolje živi ako umesto njega gazda liže do peta. Samci... Sankcije Rusiji počinju da škode i Evropi. Ma vidi nas, nismo ni uveli sankcije, a škode nam. Aha, molim lepo. Zorana Mihajlović sigurna da će imati dovoljno energenata za zimu. Realno i ja sam siguran da će Zorana Mihajlović imati dovoljno energenata za zimu. I dobro, kao jedini naprednjak na ovoj televiziji, jedini naprednjak kome nije dozvoljeno da iskreno voli i obožava predsednika. Na neki način sam izopšten i jako, ne znam, dao sam sve od sebe da ih ubedim da ga stvarno volim. Mislim, da mi on čovjek ono, on pa Keva i Ćale. Da, majke mi pa. Od Keva i Ćaleta ništa nisam dobio. Šalim se, ne, nije, ali simpatičan čovjek, realno, nema razloga za neku zlu krv, ili tako? Šta sam to mogao da uradim da... Ali eto, neće me primi u stranku, ne dozvoljavaju mi da učestvujem uopšte u javnim događajima, da se moje ime spominje. Tako da jedini način da iskazujem svoju ljubav je rubrika Žurnal. Ja sam uporan već četvrta godina, pa valjda će se promeniti vlast unutar SNS, da? I početi da ceni ovo što ja radim na jednoj televiziji koja je garantovno neprijateljska prema predsedniku i... Je li tako? Ja ovde jedini sam čovek koji radi na ovoj televiziji i govori lepe stvari o njemu. Ja da, koliko puta sam rekao da mu se divim? Koliko puta sam rekao da ga volim? Koliko puta sam rekao da ga poštujem? Koliko puta sam rekao da sam mu zahvalan i nevrediv? Tako da, eto, ne znam. Jedan da uzem konopče, se obesim ovde iz benda i... Žurnal! Brnabić izjavila da je situacija oko dolaska Lavrova izuzetno komplikovana i da se logistikom njegovog putovanja bavi predsednik Vučić. Vučić takođe ima i aranžmane za Grčku, Tursku i Egipat, avionom i autobusom već od 299 evra. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ipak nije primio u posetu ruskog ministra inostranih poslova Sergeja Lavrova, jer ruskom avionu nije dozvoljen prelet preko okolnih zemalja. Predsednik Vučić i dalje ima u ponudi Grčku, Tursku i Egipat, ali isključivo autobusom. Predsednik Vučić primio je u posetu nemačkog kancelara Olafa Šolca. Predsednik Vučić i Šolc su održali sastanak, a zatim je predsednik vodio svog gosta u kupovinu i tom prilikom mu poklonio 3 flaše ulja, 3 kilograma brašna i 3 kilograma šećera. Da. Dobro, još biser nedelje i onda dolaze zvezde večeri. Krećemo od mesta broj 3, koje se na neki način i naslanja na ovaj žurnal. Jedan neverovatan podatak, dostupan samo Informeru. A on glasi, Srbi rođacima koji žive po Evropi šalju pakete ulja, brašna i šećera. Znači, ja mislim da će na kraju da bude da mi ne želimo da primimo Evropsku uniju u savezu sa nama. To će da osvane na naslednjim stranama kad tad. Srbi odbili predlogu Evropske unije da budemo jedno. Tako da, eto, ja sam odmah zvao sestru koja živi u Nemačkoj i sestru koja živi u Španiji da pitam kakva je situacija. One su rekle da je sve okej, da svega ima, tako da, eto, neko laže ili moja sestra ili Informer, nemam pojma. Teško mi da odlučim, jer ne verujem ni njima mnogo. Kao familija večera za pozonu. Debeli, ubit ćemo ga na slavi. Na drugom mestu je naš portal. Kada hoćete da pomešate novinarstvo sa komedijom, to je jako jedno, kao minsko polje, da kažem. Pa ako hoćete se baviti novinarstvom, najbolje bi bilo ne budete mnogo duhoviti ako to niste. Vikend Nova, potresna priča o fekalijama u našem Dunavu iz usta Nemca Andreas. Evo, majke mi, ne znam šta bih rekao. Bukvalno ne znam šta bih rekao. I da
na prvom mjestu i dalje naša firma, nevjerovatno. Desio se, mi to radimo u saradnji sa Novom iz Hrvatske, to znate. I desio se jedan propust na njihovom internet portalu, koji mnogima nije bio jasan, ali evo ja ću da vam objasnim. To je u Hrvatskoj zabavni program na takvom nivou da vi u stvari uopšte nemate nikakvu obavezu, budete mnogo zabavni. Okej. Okay. Nemate obavezu ni sad da ćete da otkrijete šta se desilo, nije se desilo. Ti ljudi svakako nemaju izbora, moraju da gledaju vas jer nema ničeg drugog da se gleda. Te su tako kolege iz Hrvatske 4. juna objavili promo u kome se vidi ko je u finalu 5. juna i to pre epizode polufinalne od 4. juna. Tako da ko je uhvatio ovaj promo nije morao da gleda finale, znao je tačno šta se desilo, pa pogledajmo mesto broj 1. Dame i gospodo, dobrodošli u samo finale Survivora. Dva najbolja natjecatelja danas podijelit će novčanu nagradu od 30.000 eura. O ovom trenutku ćete pričati cijeli život. Ostavite srce na terenu. Survivor večeras. Survivor zaista večeras sa nama polufinalisti i finalisti Stefan Nevistić, Milica Dabović, Nađa Erić i Stevan Stevanović za 3 sekunde ovde. I vreme za moje večerašnje goste sa nama polufinalisti i finalisti Survivora Stefan Nevistić, Milica Dabović, Nađa Erić i Stevan Stevanović. Dobreče, dobrodošli. Ti si ispoštao ovo, šampioni kad dolaze ovde, donose pehar. Milica, prošli put kad je bila, imali su medalje oko vrata. A tako je bilo, molim te, nema da se ispoštuje tradicija. Boga mi, teško je ovo. Ja sam mislio... A lepo ti stoji? Stoji mi dobro, da, ali toliko je nerealno da ja to ikada osvojim, da ne bih ni pričao tamo. Sumnjaš na sebe. Sumnjaš. Pa nešta, mislio sam one starije Survivori gde je bilo i nekih drugih stvari, a ne samo ovih, da kažem, fizičkih igara. Tu sam imao neke šanse. O, sada, druže, ja mislim da bi ja riknuo pre nego Nigor. Tako da, mi smo tu generacija, tako da verujem da bi to bila moja sudbina. Ali nismo ovde da bi pričali o meni, nego o vama. Pre svega tebi čestitke za pobedu. Hvala. Svima čestitke za dobru borbu, kvalitetnu. Za dobar plasman. Mislim da je to nekako... Šta znam, ja sam pratio sve ovo i od početka ste bili neki favoriti, otprilike vi, osim Nađe, tebe su pokušali da se reše, ali to im nije pošlo za rukom. Tako da, kakvi su prvo tvoji utisci? Pobedio si, da li je Survivor bio blizu tvojih očekivanja i onih motiva zbog kojih si se prijavio? Verovatno si verovao u sebe, vidi se da imaš taj sportski duh, ali evo, zanima, sad se sleglo, tu si već neko vreme, okupu si se više puta. Uf, da, mnogo više nego onda. Mislim, neću kažem koliko puta, ali je dobro. Pa dobro, nije... Da, sam format je drugačiji od onog koji smo već pregledali, tako da to se odmah promenilo, to smo videli u prvih par dana. I to je to, brza adaptacija i da prihvatimo to što nam je u tanjiru. Da, očekivanje sam stvarno ispunio. Nisam došao po taj pehar, nisam očekivao da će doći do toga, ali okej, kad sam tamo igram i borim se do kraja. A te svoje ciljeve i želje koje sam imao tamo, da, potpuno sam ispunio. Dobro. Ja moram te pitati nešto, mnogo si me nervirao s ovim gaćama. U čemu je forat? Ja sam došao u prvih par epizoda, gledam, rekao, vidi ga ovo. A baš su dobre, onako malo... Ne, gaće su super, ali znaš, kao čovjek na televiziji, onim minimalkama, fluorescentima. Minimalkama. Znaš, nekako, nemam pojma. Ne mogu već... Ja, staromodan. Godinama unazad već ne mogu skupam u šorcu, to mi tako smeta. I onda i spasilaštva i isplivanje, od uvek se naviko na kupaće gaće. Ali ove mora da su posebne. Kako, pa voćna salata. Pa to su pravljene baš za Survivor ili... Ma ne, nego te sam našao, to je jedino bilo nešto, rekao, ajde malo da razvijemo ove boje, pošto smo sve tamo generalno, svi smo bili nekako tamni. Ko je proizvođač ti gaće? Smem da kažem, smeš slobodno? Naši, to je Delfina.
Kako se zovu? Delfina. Delfina. Znaš da, zašto, brate, 72 dana u jednim gaćama i one se čuvaju boju i sve? Ma kako se čuvale? Dobro su izgledale do kraja, znaš, nije. Boće užeglo, ali okej. Nije, gaće su dobro nego se ja bio. Dobro, bre, duže. Obuci se. Totalno promene boje, pošto ima još jedan par za Nede Bože, koji nisam, naravno, dobio. Za drugu sezonu. Vidjet ćete od januara. Da, da. A i sad kada sam uporedio boju, ma kakvi. Majica tek. Malo me je bilo sramota da pokažem majicu koju sam donao, kao ti vidi ga šta ti to nisi pravo. Čuj, pravo to u da, sve moru, pesak. U reci Čavon, to sam skapirao. Da. Milice, ti si mi bila malo iznenađenje kad sam vidio da učestvuješ. Zašto? Ne znam zašto. Zbog godina. Ne, nisam očekivao, nemam pojma, zato što sam malo pre toga čitao neki intervju tvoj da si da igraš u Tirani, da ovo, da ono ili šta već. Igrala sam. I da, i onda sam mislio da si prosto tamo, da nećeš prekijeti sezonu. Mi obradovalo me kad sam video, ja sam odmah rekao, ovo će da bude sada ludilo. Sad ćete vidjeti Hvala. Neke stvari. Znaš, tako i bilo. I ne znam, kakav je tvoj utisak u tvom učešću? Pa ja sam prema što to. Sam završila u Albaniji kup, direktno otišla. U stvari, povredila sam se tamo i oporavljala sam se. 15 dana sam imala oporavak po 3-4 sata. Oporavim list, pa sam tamo povredila nešto drugo, pripoj ovde koji me nervirao. Morala sam da treniram, čak su i Maša i Stevo govorili koliko to treniraš, da li si normalna, odmaraj malo, pošto čim sam otvorila oči ovako ujutro dok me Ramiz nije budio s onim njegovim hodom, vrlo laganim, ja sam znala da uskočim u okean i da vežbam. Šta je to s crnogorcima i premisačima? Ja ne znam. Nije mi jasno. To je naš kao zvanična povreda Crnogorskih sportskih saveza. Šalim se malo. Ajde, dobro, vežbala si u vodi, video sam, radila si dobre vežbe. To neko iskustvo iz povređivanja tokom karijere, pretpostavljam da ti je koristilo. Pa tamo su uslovi bili jako teški. Nisi mogao uopšte da se vratiš iz povrede ako ne radiš sam na sebi. I sreći imala sam nekoga da mi kaže stvarno šta da radim i kako. I Stefan, i Maša, i Steva. I radi. Tako sam se oporavila brzinom svetlosti. Jer ja kad sam se povredila, ja nisam u životu... I kad sam povređena, igrala sam. I onda toliko me to bolelo da ja kad sam se povredila, plakala sam što ništa nije na ovo, jel da? Kako ne mogu da doprinesem svom timu i da gledam da oni gube, uopšte mi nije odgovaralo i nije mi prijalo. Ali i samu sebe sam iznenadila, ali mislim da je to bio jedan show, jedan reality survivor gde sam mogla da pronađem sebe i gde sam pobedila bez ovoga pera. Za malo. Znaš, pobedila, ali za malo. Vas dvoje ste pobrali velike simpatije tokom emitovanja ovog serijala, Nađa, ti pogotovo. To je bila neka borba, 5 puta su pokušavali da te izbace, ti pobeđuješ u delima, vraćaš se nazad. Na kraju dosta, onako da kažem, dobar potez sa nominacijama Gospode za duel i tako dalje. Ozbiljna igračica, ja bih rekao, iako to možda nije bilo jasno, ajde da kažem, u prvoj polovini serijala. Sad mi interesuje, si to nešto smišljala taktiku na licu mesta ili si došla pripremljena ili kako to iz tvoje perspektive izgleda? Šta se u tvojoj glavi dešavalo? Sumirala bih to u jednu rečenicu. Više sreće nego pameti. Iskreno rečeno. Pa nije da nije bilo pameti, nemoj se tako. Da, ali malo više sreće. Šta je s tim igrama? To sam još primetio. Ako ima neke vode, tu nemaš nikakve šanse. Ako je na suvom, tu se dosta dobro držiš. Ali u suštini, ako je... Ako je tvoja zadnjica u pitanju, tu pobeđuješ sigurno. Znači, tu nema... Tako sam ja skapirao. Ima razlike, zato što kad je moja zadnjica u pitanju, to su onda statične igre gde se stoji, gde je samo glava u pitanju. Kada su poligoni, tu je presudna i brzina. A mi smo videli koliko sam spora kao puž. Da, ali evo sad Milica tu kao najkompetentnija da govori o sportu. Ta hladna glava, to je nevjerovatna osobina. To je retka osobina. To je... ekstremno važno, ne znam, za svakog sportistu, ako se ja ne varam, tako da... To su ljudi koji šutnu trojku u zadnjoj sekundi i ona uđe. Ja to, recimo, meni si tu iznenadila da i ako kasniš i ovo, onda dođeš do kraja i odigraš smireno. Ja sam baš bio iznenađen, iskreno ti kažem, nekim tvojim performansama, jer to su stvarno retke osobine kod ljudi. Jesi ti postala svesna u nekom trenutku da imaš to ili si ti to... Pa, tek pri kraju. Izvozala do kraja i... Tek pri kraju sam postala svesna toga, ali iskreno ne znam da li bih došla ušla do tog stadijuma da nisu bili oni tu da mi govore non stop smiri se, ajde polako, fokusiraj se. Oni su stvarno sve vreme potencirali na tome da kad se stigne događanje da je tu presudna koncentracija.
a ne što brže, što brže, što brže. No. I zato smo i pobeđivali češće kad je gađanje u pitanju, dobro, frizbi, moram da se složim na to, znači nema. Ja sam malo nervirao, nešto sam bio, zakačio par epizoda gde gubi crveni tim i onda sam bio u fazonu, neću gledam više ovo, da kad god okrenem, malo. Okrenem u pogrešnom trenutku, znaš, to mi nije privlačno. Znaš ti kako je nama bilo? Mi smo samo hteli da pobeđujemo Ivane i da kažemo jedite, slobodno jedite, evo sve, idite gde hoćete, samo mi da... Pa dobro, ali imali ste to, pobeđivali ste, evo Stevane, u igrama za imunitet uglavnom, a gubili ste ovo za hranu i za te neke stvari koje bi tebe možda obradovale, ne znam. Pa ne, znaš kako, kad sam otišao u Survivor, ja sam hteo da gladujem. Mislim, ja sam planski otišao tamo da gladujem. I onda kad sam vidio još kako su te velike nagrade, stvarno volio sam da pobedim, ali nije mi bilo presudno da osvojimo tu hranu. I onda, opet kad smo gubili, onda smo se snalazili. Koliko si kilograma izgubio tamo? Pa ja mislim 14, od prvog do posljednjeg dana. To je lepa cifra. Znaš zašto, na tebi se najviše primećuje, ja mislim. Najveći aplauz ovih 14 kila. Tako, pa ne, gospođe, vjerojatno zanima. Evo, lako vam je, nemojte ništa da jedete i trčite svaki dan i to vam je to. Ja nisam puno trčao. Nisi mnogo trčao, da dobro, to smo videli. Kako si ti doživao te igre? Negde sam našao da si ti očekivao više tog nekog nadmudrivanja i taktike i svega toga, a na kraju se pretvorilo igre bez granica, tako da kažem. Da, pa mislim, ja dolazim iz kontaktnog sporta i nekako na to sam i navikova, da sam ga s razlogom izabrao. I onda kad sam došao tamo, nisam doživljavao to kao ono na život i smrt, u smislu kada su igre i to. Video sam, ja odmah dođem do poligona, vidim da treba da se provučem i kažem to je to, zaglavljujem se. I kao tako i bilo, kao treba skačem na gumu, vidim gumu, pitam ja kao žene, kao kako bi ma lagano, kao naj, dođem na gumu, ono propadne 2 metra dole. Na ovaj. Čekaj, ima neki insert, samo da vidim ovo. Ja, daj moj. Naravno da ima. E, to. Čudo. E, sada će biti zanimljivo. E, istra ne znam. Kako će mrvica pogoditi ovaj Splavić. I kao što sam najavio, veoma loše. Ovo je dosta komičan moment za sve nas. Aha, izabrao je bolju taktiku. A sam lažem. Bravo, iz Bečića na Karibsko more. Steva. Mislim, bile su neke igre zabavne, mora se priznati. Meni je sve bilo zabavno. Većina. Da, bilo je interesantno i za gledanje, posebno ono kad se ostaje bez daha i kad se Nigor onesvešćivao na onim sajlama i šta ja znam, mislim, ono... Ja moram da priznam da me kupilo, me krenuo sam da gledam kao inače uvek sve što moraš da pogledaš ako radiš na televiziji, ali onda mi je postalo interesantno i vezao sam se za Crveno pleme i drago mi je, šta ja znam, bili ste bolji, realno. Sad je bila takva sezona. Istina, jeste. Da. Da mora se pobedi na obe strane, znaš, ali... Mislim, meni je Stevo Ivan je bio najbolji kad se vrtio u krug. To je bilo za rubriku verovali ili ne. Mene si razočarao kad si odustao od one igre, onaj teret, kad si rekao da će povrediti rame? Ne, to smo mi. Ne može, nemojte, molim vas to da mu prepišete. Znači, taj teret, to smo odmah da kažem svima i javno. Još jednom, Vlada, ja sam pogrešio, on je bio, mislim, prvi. I tu sad nakačiti onu vrećicu, ono kriv, onaj pesak. I sad dok mi ono nabacimo i Vlada, ja smo loši njemu namestili. Tako da svi ga napadaju za to. Pa nije zato što vi ga koliki je čovjek, brate, ne može da ustane u igri u kojoj treba nositi neke vreće. Baš smo pogrešno stavili teret. Čemu je stvar bila? Ja sam kidao super spinatus na rugbiju. I kad sam držao teret, ja nisam osjećao bol kao noge, stomak, nešto, nego me samo seklo tu taj mišić koji sam povredio. I onda sam znao, rekao, ok, mogu ja da ostane da pobedim, ali osjećao bez ramena. Što znači da moram da idem kući, ono, 25. dan. I rekao, nije mi vredno, mislim, stvarno više bih volio da ostane do kraja, da vidim to kao celokupno životno iskustvo, nego da sad odem i kao ja vi ga pobedio na držanju tereta. Jel ti se čini da je nekako i delovalo kao da si ti tu neki, ono, ne znam kako bi to sad... Da, kao neki inspirator ekipe, ok, tu odigra kad mora, kad je važno, tu nema diskusije, znaš, ali nekako nisam, ja moram ti priznam, veoma si mi se dopao kroz serijal, ali nisam osetio tu neku strast iz tebe da nikad nisi krcnuo neko ludilo. Zato što nikad nisi pričao sa njim, jer on je uvek znao da kaže pravu reč u pravom trenutku. Znači, pogađao je suštinu. Ja, istina.
nekako ne ložim se ja previše na to. Znaš. I onda sam ja vidio da meni to ne odgovara, a onda pored toga sam vidio da tu Stefan vlada, oni pobeđuju. Ja rekao, mogu ja to da se šlepam. Ono, u početku mi nije bilo... Nisam, jer pazi, ja sam ustanem, vrti mi se u glavi, ne znam gde sam. Od gladi, ja? Želudu, pa da, ono, znaš, pa legnem, pa kao stojim, dišem polako, nešto. Oni mi, Maša mi priča kao diši polako. Ja rekao, ko da diše polako, nisam imao ništa. Mislim, gladan sam, bre, žena, bre, nije mi do disanja. Ali kao, ajde. I onda sam bio kao, pa dobro, kao, nek se oni takmiče, vidim da ide, stvarno su bolji u tome. Ja rekao, daću sve od sebe, ali mislim, tako su nekako poligoni namešteni da nije baš za čoveka 120 kila i 1,90 m. Jest. A za visinu, kako... Pitan za ortaka, na primjer, niski ljudi imaju li neke šanse kako... Da, mislim da ovi sa niskim težištem lagano prolaze. Dobro, šta ti nađe kažeš, znaš kao? Da. Šalim se. Taktika u Survivoru. U ranijim serijalima je to bilo mnogo važno. Čini mi se da ove godine, kako sam ja to razumeo, taktika nije mnogo značila i ne znam ni da li je mnogo bilo. Vi ste mi zaista delovali kao nekako kad god dođe epizoda treba nekog da izbacujete. Dobro, evo, novinovi ćemo nađu, znaš. Odnosno, koga ćemo, dobro, nađu sigurno. Da vidimo samo, znaš, koga s njom i nekako i ovaj sad kao pobedi, vrati se, sve super. Mislim, Plavo pleme imalo većih problema u funkcionisanju. I u tim nekim taktičkim zamislima žene izbacuju muškarce, drži ne daj tamo vamo. Ćao. Ćao. Hoćeš da sedneš tu? Sedi slobodno. Sad je lepo. Samo nema nikog da vezuješ tako, molim. To ćemo teško da objasnim. Da li je ta taktika uopšte bila važna? Da li ste imali međusobno, da li ste imali kao pleme prema drugom plemenu? Nemam pojma. Da li ste uopšte razmišljali o tim nekim... Svi, slobodno svi, možete govoriti. To ljudima često baš kažu bilo kao čudno. Ja kao, nominujete nekoga kad se vrati, budete srećan. Pa to što sam ga nominao, nisam ga poslao u rat. Pa ne, dobro, znaš kako ranije, kao ili u ovim drugim programima nekog nominuju, ovaj posle ne možda im oprosti nikada, ljut je zauvek, znaš, nemam pojma. Pa ne govore jedni s drugima. Ajde, možda najčešće je bila, ali nekako ja to nisam osjećao tako. I kada smo i nominali nekoga... Poprilično, inače su bili poprilično čisti odnosi i onda nema sad problem neko da shvati jeste slabi, nije slabi zbog ovog ili onog i onda sad pobedi on ili izgubi ili taj drugi, opet posle kad se vratim, normalni odnosi i normalno se i funkcionisalo u tom. Da. Nađa, iz tvog ugla kako je to sve izgledalo? Jesi ti imala neku taktiku? Jesi stvarno bila super s njima bez obzira što ste nominovali? Jesi ih pitala nekad dobro zašto stalno mene? U početku sam dobijala odgovor od njih, to je razloge zbog čega me nominuju i ja sam se potpuno slagala s tim i razumela svačiji razlog, ok, sve je legitimno. Igra je pre svega i svaku nominaciju sam tako i shvatala. Nema uopšte prostora za ljutnjom. Jedino kada sam taktiku uključila je samo nominacija Vladi i Stefana. Znači, u najvažnijem trenutku. Da. Kako si razmišljala? Šta si htjela da izvedeš? Da jedan jak igrač ispadne i... Tako je. Zato što su govorili i do sad individualne igre. I pretpostavljala sam, nismo imali pojma kakve će igre biti i u kom formatu, da li će to biti poligoni ili kao što su dueli. I pretpostavljala sam, ako su individualne, ličit će valjda na ove sa lični imunitet, što znači statične, u kojima sam ja dobra, Stefan je dobar. I to je konkurencija, zar ne? U Survivoru, ako se takmičimo sami za sebe i hoćemo da dogoramo do kraja, onda gledamo da izbacimo ono ko nam je konkurencija. Normalno, da. Zdrav razum. I ja njega nominujem. Tako da, eto, tu nema mnogo priče. Ali dobro, ti si preživio i vratio se nazad. I poslao u drugu kući. I poslao, da, to je bilo veliko iznenađenje, to su bilo to. Kako ovo. Ti si također jedina takmičarka koja se nije povredila. Imala si jedno osvešćivanje samo i polo osvešćivanje. I dva. Je to zato što si inače u dobroj fizičkoj spremi ili... Pa ne znam, možda zato što sam bila sporija u poligonima, nekako sam bila preznija. Gledala sam napred gde postoji mogućnost za povredom, nisam baš išla glavom kao mul bez glave. I to je to. Mislim da je to bio recept za nepovređivanje. Ali moram da napomenem da sam se povredila dan pre Survivora, što je onako malo ironija. Učili smo da skačemo na glavu od žene koja je rođena na moru i učila nas je lepo da skačemo na glavu u hotelu u kojem smo bili smešteni. I tako svi za redom i dođem ja, jel te, na red i skočim i onako mi noge odu preko leđa i krcne sve u mugolnom delu. Nisam mogla da baratam ušte nogama ništa u vodi i rukama dođem do površine i reku što se desilo. Trebalo je malo vremena da mi se vrate noge u normalu, ali i dalje imam taj bol. I tokom celog boravka imala sam bol u leđima.
nisam dozvoljavala sebi da me to sprečava u poligonima. Možda je to isto razlog zašto sam bila sporija, ne znam. Ali eto. Kako ste se, u kom trenutku ste se upoznali svi? Kapiram da ste se upoznali par dana pre iskrcavanja na ostrvo ili šta već. Jeste se sreli negde pre nego što ste došli na prvi snimajući dan ili ste se sreli tu kad su vas iskrcali? Ne, ovdje u Beogradu smo se upoznali. U Beogradu? Sa Vipovcima na snimanju promo videa. Celebrity. Da, a mi, obični smrtnici, smo se upoznali na drugom, trećem krugu castinga. Castinga, aha. Fizičku spremu, da. Dobro, znači već ste se ono svi dobro znali i to. Kako su krenuli lični odnosi? Da li postoji neko ko je baš brzo kliknuo, neko ko se uopšte nije kapirao pa se zavoleo do kraja ili šta već? I da li ste odmah hteli da se družite ili ste preubili nešto netrpeljivi jedni prema drugima? Jer tu kao se borite za neku nagradu, ipak nije... Niste na ekskurziji, što se kaže? Pa ja se nisam družila sa njima, ni kad sam došla... ja sam osoba koja je posvetila svoje vreme nekim drugim stvarima i nisam eto imala tu... nisam išla na te castinge, upoznala sam ih kad smo se slikali na tim promo videima, kao što je Nađa rekla. I studirala sam tu ekipu koja ide, oni su slavili Mašin rođendan. Pozdrav za Mašu. Mašo, volim te. Ćao, Maš. Pozdrav svima, da. Pozdrav svima. Svim učesnicima, nadam. I kad sam došla na ostrvo, zapravo znala sam samo Stevu, nikoga više. Kad sam došla na ostrvo, uvek sam negde bila odvojena od njih, jer ja sam osoba koja ide, odgleda film i ide kući. Ne znam da pijem, ne znam, znaš sve te stvari koje su normalne zapravo. A ne možeš, i oni su pokušali. O ne, ja mogu sam govorim. Ali koje su normalne zapravo u čemu ljudi uživaju, ja ne uživam. Ja sam zvanični instruktor Europske unije. Ja sam uživala nekim drugim stvarima, ali malo po malo videla sam da je opuštena ekipa. Svidela mi se dok su se oni zabavljali, ja sam se smejala, bila na telefonu i tako sam zaista stvorila jednu baš lepo, prijatnu sliku i kad smo došli na ostrvo znali smo da je to to, da smo osuđeni jedni na druge i da će to biti ta 72 dana. Koliko je sad zanimljeno kod tebe i kod Stevana bavljanje sportom profesionalno iziskuje od čoveka određene psihofizičke osobine, kvalitete, disciplinu i tako dalje. Da li si ti, meni se činilo da u većini igara u tvojoj glavi je svetsko prvenstvo u bilo čemu. Olimpijske igre. Olimpijske igre u bilo čemu, bilo koja disciplina i da prosto nije bilo nijedne igre koju si ti nešto kao ofrlje ili da te nije interesovalo i da nisi izginula tamo i da nisi istresla i sebe ono što si osjećala u tom trenutku. Da li je to kao to, to sam ja ili... Pa to sam ja, Ivane, nema. Ljudi me poznaju po tome da sam ja ostavljala svoje srce na terenu. A ovo je tako jednostavno, ovo sam ja. Nema tu ni foliraže, ni prvi put kad sam igrala sa Vladom, kad smo osvojili, to su bili oni... Građanje za prva štafeta. Prva štafeta. Ja sam igrala sa Vladom kao da igram za treće mesto na olimpijskim, za tu bronzu. To je taj osjećaj, ne mogu da opišem jednostavno rečima, da od prvog dana, od prvog trenutka ja sam želela da pobedim, da pobeđujem za tim, za pleme, za sebe. I to se nije promenilo od prvog do poslednjeg dana. Uvek sam davala svoj maksimum, uvek sam verovala u sebe, u njih i želela sam da pobedim. Kako da objasnim? To sam ja. Ništa tu nije bilo na moj ili sam ja pokazivala nešto što nisam u stvari, ili sam ja bila izvještačena. Ne, to je bila moja emocija. Kao kad sam plakala, to sam ja, ne mogu ja to da promenim. Ali bio je to neverovatan osjećaj. Niko se nije ljutio, vi se niste ljutili na nju kad plane ili kad... Po pitanje za Nađu, glavnom. Situacija između tebe i Milice. Aha, koje pitanje? Šta si ti izgubila koncentraciju? Gledam Stefana, da. Animator u duši, pa odmah na djeti. Vaš odnos, tvoje Miličine, imali ste neke prepirke i te neke stvari. Kako si to podnela? Ja sam imao neki utisak da tebe ništa neće poremetiti i pogoditi. Doći, ej. Nisam dozvoljavala da me to poremeti na duže staze. Okej, ja planem u trenutku. Niti sam zlopamtila, iskreno, tako da i zaboravim.
Tako da što god da se desi, ili rešim odmah, ili ako ne vidim prostora da to može da se reši, okej, to je to. Ne želim da mi šta bude na leđima kao teret. Dobro. Sve mi se više dopada ovaj nađen stav. Morat ću početi primenjujemo ovo u životu. Mi smo emitovali u emisiji 4,5 muškarca s Ivanom Ivanovićem neke zanimljive delove koje smo dobili iz režije, pa ako niste gledali, da vam to pustim. Ako ste gledali, ne moramo. Ne znam da li ste upoznati sa... Samo daj neki. Oni su još nešto cenzurisali, tako da, ali eto, yeah. Pogledamo, nije. Pusti se, izigramo vid čoveka, Bog. Nisam vas gledao. Nisam gledao. Da, imamo... Vjerojatno niste, ovo vam je promaklo, sigurno, da, imamo još. Ovaj drugi isto mi poslali. Imamo još, da, imamo ovaj... Nika, dođi samo, ali da ga pomiriš. Znači, ruke iza leđa, samo moraš da pomiriš. Ruka, ovo je pes za mene. Jel' dobro? Kako miriš? Jel' dobro. I imamo se duela. Ojde. Sa duela. Stefane. Baš sam ovo. Lepo sam se nekako namestilo, sve mi je neko bilo potaman. I Vladimir se bio lepo namestio, ali u jednom trenutku je... prosto postalo neugodno. Vladimire, i dalje taj tvoj prepoznatljiv osmeh na licu. Da, da. Ali šta je u duši? E, isto to, stvarno, mislim, sarkaz dva puta, no, mislim... U svakom slučaju, Stefane, verujem da treba da ti se čestita. E, hvala, veći, hvala. Da, bilo uzbudljivo do samog kraja, da? Hoće mi kažete za ovo glasanje. To je kao sad... U stvari, prvo, da li je tačno ja to kako se ja sećam, ovo što mi vidimo u epizodi, to je samo mali deo onoga što se stvarno dešava. Dakle, mi vidimo sat vremena od 24 sata koliko ste vi proveli tog dana. Pretpostavljam da se eventualni dogovori dešavaju kad kamere nisu tu. Kako se donosi odluka za koga se glasa i ovaj, da li ste razmišljali o drugom plemenu? Da li ste ih videli kao neki suparnički tim sve vreme ili kao neke sapatnike koji su u istom sosu kao i vi? Pa, ja sam gledao od početka generalno ljude kao ljude. Nisam gledao te poligone toliko. Naravno, u početku, iako mi se neko manje dopada, a vrhunski na poligonu, ne bi ga izbacio, mislim, ono, bilo bi se uludo. Pogotovo kad vidite, na primjer, ne znam, žene su glasar za Nigora zato što je ono ginuo tamo, ono, ja kad sam vidio one inserte, ono, staje srce, ono, mislim, stvarno deluje katastrofa. Ali od početka do kraja sam glasao na osnovu tog nekog ljudskog faktora, ono, kako se ljudi ophode jedni prema drugima, koliko su kontradiktorni ili stabilni onome što pričaju, koliko su dobri ili loši za pleme, koliko, mislim, pratio sam cijelu situaciju, ono, jer opet mi živimo zajedno. Meni je uvijek bilo bitno da živim sa nekim koji je dobar, a da je u igrama možda čak i loši, nego da favorizujem neko je dobro u igrama, a ovamo pravi haos. A to je u stvari ključna stvar koju čovjek mora da odluči da li će mu biti bitne igre ili će mu biti bitan karakter. Ja recimo da sam bio, ja bi tebe prvog izbacio. Prvo znaš kako ti to ime, Stevan Stevanović. Gde si to video? Ne možemo... Ivan Ivanović kaže. Da, je, to je, gledajte kako je to ime, razumeš? Ukrao bi ti titulu kao... Zamisli to! A to stvarno nisam očekivao, da. Uvek sam razmišljao na televiziji, nema šanse da se pojavi još jedan koji ima isto ime i prezime. A s druge strane, brate, zamisli koliko možeš da pojedeš ti. Ja bi ti izbacio zašto mnogo jedeš. Ja bi izbacivao one koji mogu najviše da pojedu. A znaš šta, delili smo na ravne časti. Još u početku, prvih 2-3 nedelje je bilo, znaš, naprimjer sad dođe Emina i nešto i kao, e, ovo nam je taman. Ja ono pogledam, tip ovako, tip Irinča, znaš, ja rekao, kome je ovo taman? Mislim, okej, znaš, nemoj da me zajebaš. Mislim, sad ono, okej, preživeću ja, nemoj da me pričaš još da mi je taman, znaš, ono, ko ludek, ono. Jesi sanjao hranu? Samo je pričao o njoj. Ali bilo mi je lakše. Ja te razumem, ne mogu uopšte pogrešno me shvatiš. Vjerujem na same page. Ne, bilo mi je lakše da pričam o hrani u smislu gde sam jeo dobro, šta, kako, jer nekako to mi ono davalo energiju da nastavim dalje. Čekaj, kako drugima to padalo, oni jadni slušaju o dobroj hrani. Oni se žali, mislim da Maša najviše... Maša je najteže palo. Koliko možete pričati o tom, ja sam toliko kao glavan. Odlazim od vas, ko ne mogu da vas slušam. Ali Maša je to prihvatila. Čekaj, ili ste da si ti kuvala, da si ti bila glavna tu za... Ja sam bila glavna kuvarica. Ja sam od kilo riže u stanju bila da napravim i tri. 6 litara vode, ono da nadođe. Koliko ste vrsti kokosa probali? Ja nisam ni znao da postoji više vrsti kokosa. Nismo ni mi. Pa kako to? Ali muka natara. Ovo, je li istina da ste od jedne sorte svi dobili dijareju? Da. E, o tome sam teo da pričam. Kakva tema? Govorit ćemo o vašoj dijareji.
Nije nego, znaš, moram priznati da mi je interesantno, znaš. Ja sam uvijek pitao ljude koji učestvuju u Survivoru i tako dalje, kako se ide u WC, šta se radi, znaš. Tako, nema WC-a. I dalje tvrdim da spremio Survivor. Znači, pa, već ima taktiku izbačaja što najviše jedu. Ovo za dijareju, ima Ivan Ivanović, tako da WC sve... Ja sam Ivane, hemoroidima da pričamo. Pa ne, ne, ja... To je bio pakao. Uplaši ga, znaš kako, ne, nije, ja sam pitao ovo u nadi da će neko od vas da izleti s tim da ste svi imali hemoroide. Ali kad se već spomenula, evo... Reci mi, ili ti nešto tvojim hemoroidima, kad si već... A, kako si izušao na kraj sa tom pošasti? Nismo svi, daj da ti uskačem sada da pomogu. Nisu svi imali hemoroide. Da, dobro, da. Nije. Ali... Nije obavezno što se kaže za učestvovanje u emisiji, ne moraju da se imaju... Da, predispozicije za hemoroide. Ali da, dobro deo jeste. A što se tiče stolice, pa evo konkretno meni jednom, samo kada smo jeli za ono ujedinjenje, samo posle toga, ali 72 dana, izvinjam se, ali nije bila čvrsta stolica. Nijednom. Nijednom. Ti si išao na neku livadu to da obavljaš. To je bilo prelepo, ljudi. Znači, uglavnom se ujutru ustane. Nije na livadu, nego pored... Na peno obali. Jutarnje buđenje na obali, šuška ako more, talasi, onako čučeš, paziš se od komaraca. Što ne uđeš u more, ba ti... A nešto tu da mi to sad pluta, da to plovi nešto. Nije to, da, nije. Posle toga se ode u more. Pa nije posle to, talasina do... Ne, svako za... Dolazde i čao, doviđenja. Svako za svoje mnogo želi najbolje, to je normalna stvar. Ja sam u rupu... Ti napraviš dvorac od peska mali i onda... I posle... Da, u kulu gori. Staj mi uvijek štap, da znam gde sam bio. Da, znaš da. Evo sada, ti Milice, desi ti. Šalim, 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 nećemo to. Nekad su te jednostavne stvari, kapiram da kad odeš na ovako mesto i kad živiš ovako kako ste vi živjeli, kapiram da ste razmišljali i o fotelji, kako je to dobar izum, i o dušeku, i o WC šolji, koji je najgenijalniji izum u istoriji čovečanstva. Ne znam, ili imate četkice za zube tamo? To me uvijek zanimalo. Nemam. Niko nije pravo zube 72 dana. Stvarno? Smrdeli smo kao ludi. Nismo smrdeli. E, vidi, nemoj sad ti da ulepšaš. Nismo smrdeli, stvarno. Pa gledaj kako je to zdravo. A Steva nije smrdeo, šta priča? Steva je, brate. Steva je, brate. Nije Steva. Nije Steva. Uzao neku pamuk, da je on lepo uzao Arilje, 100% pamuk. Nego je sevno 10% sintetike. Nije imao. Ajde da mu se vidi mišić. Nije, nego sam ja stalno dimio kokos, znaš. I ona tipa dima koliko ide, pritom se znojim, imam jednu majicu. Dimio kokos? Pa da. Pa nismo završili priču o kokosima. To je kao, to je šatro, bila je neka slanina, znaš, kada izdimeš kokos, to je kao... Imao je ukus slanine. Dovoljno jako maštaš i onda stvarno ima utizak. Koliko je to namazano? Pa sad, tu i tamo. Ali moraš da se uvotiš za svoju slaninu dok je... Za tuđe. Samo da nadimiš kokos. Dobro, i dimio si kokos i onda je majica. I onda ti uđe taj dim, pa sam onda, na primjer, par puta upao u reku, u blato, slučajno, pa mislim, znaš, dešava se svašta i onda te stvari se u reku, znaš, nije... To je bilo za 8. mart. Stefan je brao cveće, pravio za žene. Ja sam sad išao pored reke, tražeći mesto. Mislim da baš ono, ne uriniram po cveću koje on bere. I kao... Ispoštovo je cveće, da znaš. I prolazim neki putić, nešto, i sad ja rekao, to je mesto, i tada je ta čavon reka, i stajem ja, i sad, a pritom sam dug s trenerka, bilo je rano ujutro. Patike, sve. I sad kako sam stao, bukvalno da otkopčam trenetku, tako mi skliznu noge i upadem u blato, to živo blato do pupka. Ono, ja, to ona ustela voda. Da, malo katastrofa, da. I onda drugo se izvuko i on bere cveće i vidi mene, znači ja blatnjam ceo, ono, tipa da priča drutine mene. I ništa, nema rešenja za to posle, šta, malo ti na ruke popraš pa, čaku malo i to je to. Lenor nije bilo Lenor. Ništa. Da li imate utisak da je možda Mina pravi pobednik Survivora? Jeste razmišljali o tome? Jesmo. Znači, ne igraš ništa. Ne, kako sam ja to vidio? Jedeš mesec. Loš si u igrama, ne znam. Ima dobro kupaći, kao i ja. Da, ali vidiš šta je fora, ispadneš prvi i imaš 3 nedelje o trošku produkcije, bato u Dominikani, boli ti čoše. Jedeš, kao kapiram da je smešte bio super, da kad ste poispadali, kad ste došli, je tako, da je to, mislim, šok za čoveka posle 70 dana onoga, kao imaš sve, nađi je toliko bilo lepo da je spavala u kupatilu prvo večer. Da. Ja znaš što? Čuo sam, nego ne znam, ja ti ne znaš. Ali mogu da ispričam, to mi je omiljena priča, svega. Jako imam neke tu misli. Svega omiljena mi... Šta nosiš iz Survivora, kao šta ti nađe bilo najlepše? Pa znate, posljednje večer sam spavala u WC-u. Da. Jer mi je toliko lepo to. To je tačno zbog WC šolje. Toliko me kupatilo oduševilo. Da je zagrila WC šolju, mazila i tako se spavala. Šalim se, ne, ti si je li tako oduševljena situacijom da možda se istuširaš u letelu kupatilo? Da, došle smo, Tene i ja ispale za finale.
kad se je birala. I otišla smo u posebnu vilu, znači ne tamo gde je bilo veliko veće, tako da smo bile same sa babysitterom koji je spavao dole u prizemlju, nazvao je otišao u gornju sobu. Sa babysitterom? Čekaj. Dobro, eraj, ali ne znam kako dobio s njim. Ali ne možeš kaži sa babysitterom, pa što... Pa jeste, tehnički jeste, on je tu zadužen za nas. On je babysitter tvoj? Naš. Naš. Tvoj i Tenin? Da. Brate, kad pričamo o savršenim poslovima na ovom svetu. Kako se zvao? Eraj. Kako je? Eraj? Eraj. Eraj. Eraj, druže, da ti kažem, evo čućiš ove dve devojke ovde, mećiš im pelene, ti si zadužen, šalim se. Dobro, šalim se, naravno nije to bukvalna uloga, ali tu mora da čuva nas da ne odemo odatle i ostalo. Da ne pobegne. Da ne pobegne ko ove i zadruge. Nemamo telefona još uvek, tako da je on zadužen za sve. Nije ni važno. Došli smo tu noć, ja presrećna što ću konačno se istuširam, smrdela sam kao tvor, kosa da ne pričam, masni od bureka, i ulazim u to famozno kupatilo, Tena je već legla i zaspala. Trajalo je to tuširanje, trajalo, nikad lepše. I da izađem posle sat i po dva, ono, kvaka ne radi. I ne mogu da izađem, pokušavam. I rekao, da li da je budim, da li da je ne budim, žao mi je, imala je stresan dan, bila je jako neraspoložena, umorna i tako dalje. Rekao, ma neću da je budim, vidim one pločice. Kako sam mogla na daskama da spavam ovoliko dugo, rekao, počice mi neće ništa smetati. Gledam onaj peškir koji inače bio beo, sad je crn. Gledam koja je čistija strana, lepo ja to prostrem. Legla ko mumija i samo su me pete bolele, što je mnogo tvrde te pločice, ali dobro. Uglavnom, nikad bolje nisam spavala, ujutro mi ništa nije bolelo. Zbog tuširanja, ja ću ti kažem. Problemi radi bolje. Da. Ali, fun fact, sutra ujutru, kada sam ustala, nisam imala blage veze koliko je sati i koliko je prošlo i ostalo, da li da je budim opet ili ne, ne znam da li još uvek rano, nema veze. Stojim ja tamo ispred ogledala, nešto pričam, smišljam neke konverzacije, svađe i tako dalje, isprobam razne frizure. I skupim, ajde, sad ću ja da je probudim, zovem je. I ona se probudi, onako šamućena, pokušava da otvori vrate i kad je skapirala što se dešava, pitala meni, dobro, nađe, kad si ti ušla u to kupatilo? Pa kako ti kažem, sinoć? Nas dve smo umrli od smeha, nije ni važno, ona sad, ajde, da probam kroz prozor. I ona kroz spavaću, kroz prozor, preko krova, na taj prozor i onako visoka sad stoji i gleda, pa ajde ti, probaj kroz prozor. Ja sad ovako niska, razumit ćeš me, ne mogu da se popnem, jel te? Popnem se na... Ja trzam pod... I popnem se nekako, ona mene sad tu bodri, kao ajde nađe, ajmo nađe. Ako me nešto nauči Survivor, to je da stvarno mogu sad, bukvalno sve. Skoči kroz prozor. Ne, nisam uspela to, nažalost. Pokušala sam, ali jednostavno nisam imala gde da se dočekam. Prozorče je toliko malo da može samo glava da im prođe. I tako ja čučim na zidiću od tuš kabine u pečkiru. I sad čučim tako i gledam u Tenu. Pa gde ta Eraj? I u tom trenutku sad ona ide po Eraja. I dolazi on isto preko prozora, pa preko krova na prozor i pita šta se dešava vamo tamo. Digne ruke od nas i kao, čekaj ja da probam da otvorim vrat. Sasvim slučajno, babysitter je znao put do prozora kroz koji se gledao njihovu kupatilo. Povežite sami. Sasvim slučajno. Otvorio je vrata bez problema. Ja u šoku i dalje čučim na onom zidiću i gledam i ona gleda kroz prozor i kao, okej, toliko jednostavno. Vidite, kažem da je Stevan bio recimo s tobom u sobi, ne bi se desilo jer on bi oko trojke morao u klonju da ide. E, upravo da. On bi razvalio vrata i oslobodio bi te. Lagano. Dobro, pravimo kratku pauzu za reklame pa ćemo da nastavimo razgovor. Vas podsjećam još jednom, 21. juna na stadionu Taš Majdan će se desiti veliko muzičko-scenski spektakl Rock El Clasico, a samo deo od svega šta publika očekuje, sada će vam predstaviti Stefan Milenković i dr. Nele Karelić još jednom. Masterom PPC Kile, zvani šampion. A škola mu je bila Sumorna dolina, Zemun, Fontana, Mercator. Pekar, lekar, apotekar, nije moj.
mogao biti on Gile, zvani šampion. Jer on je Gile šampion, izađe ti favorit Gile, lepo ima ime. Svuda ista, deca su ga zvala Gile Glista. Velika je bila njegova bol, preslab za kickboks, prejak za rock'n'roll. Na starom je pala, plata pod stoju, malo ih radi, a puno stroju. A njegov san je bila velika lova, a znamo da života nema bez snova. Jer on je Gile šampion, izvrti favorit Gile, lepo ima ime. Sve uz malu pomoć srebrne berete, kratak je put za nevaljavog sina, od kocki i vina do kralja kokaina. A put do vrha priča je stara, uz put je skenio par bumbara. Beogradska zvone zvona da pozdove novog šampiona. Jonik Gile šampion, izrazitni favorit Gile, lepo ima ime.
do jutra na njegova vrata zapucao neko ko može biti tata. Zar je već kraj? Upitao Gile, zvani šampion. Gile šampion, izlazi ti favorit. Gile, lepo ima ime. Sad kao, znaš, ono, da postoji mi neko normalno pitanje ljudsko. Nikome nije svejedno da se odvoji 72 dana ili koliko od porodice, prijatelja, od nekog svog života, kakav god da je taj život, od neke svoje rutine, od mesta gde pije kafu i tako dalje. Razgovarao sam s mnogim ljudima koji su učestvovali u Survivoru i, znači, budem predstavljen, razgovarao sam sa svim ljudima koji su ikada učestvovali u Survivoru do ovog Survivora. Šta hoću da vas pitam? Taj trenutak u kome možeš da iskomuniciraš sa tvojima, to je mač sa dve oštrice. To je u stvari, recimo, Điđa kaže da je to bio moment u kome je on pukao i kasnije napustio takmičenje, jer dok ih nije video i čuo, on je to u svojoj glavi držao na nekom nivou. Kad ih je video i čuo, gotovo više nije mogao da kaže da se ne bi ni takmičio u toj igri, da je znao kako će da bude. Vi ste imali to iskustvo, ali tako, ako se ne varam. Kako je to uticalo na vas? Pitanje je za svo četvrno. Pa moj odbrani mehanizam, mislim da je radio, ali podsvesno. Probili smo, od starta sam bio spreman i znam gde odlazim i kako će tamo biti. Tako da od prvog dana, izvinite mama i tata, ali stvarno meni niko nije nedostajao. I to je taj, verovatno, taj odbrani mehanizam gde odlazim na ostroj, ok, ovi ljudi su sada to, ovo što imam, to će biti moj... Ovo su moji novi mama i tata. Mami, da. I onda navikaš na te ljudi i to je to. Prekida se taj odnos sa stvarnošću i onda stvarno nisam mislio o njima svako već uveče, tu mi se povećao taj neki moment. Vere, pomolim, i bio sam neko siguran, ali nisam mislio stvarno ni o kome tokom boravak tamo, jer sam živeo taj život tamo. I da, onda dolazi prvi moment, je bila mamina kuhinja, gde smo videli slike i odmah kreću, prvo slike mame, bake, sestre. Tako da to je prvi onako bljesak i onda dva, u suštini skoro svima najomiljenije jelo. I tu se odmah kreće da se mota film. I to je taj susret sa nekom realnošću, sa životom van Survivora. Tako da to je mene onako baš otvorilo i slomilo. Ali nije me, na primjer, kod mene nije uticalo na kraju da ide nizbrdo. Čak me je, rekao bih, i očalo. I ja sam osetio mnogo veću povezanost sa svima njima nakon toga. Tad su onako otvorili emocije, isplakali lepo i sam jače povezali. Ti nisi imala tu privilegiju da možeš da se isključiš, jer ko je roditelj, taj ne može se isključiti nikada. To je prosto tako. Video sam neke komentare da su tu, video sam neki ljudi su ti zamerali što si kao pričala toliko o detetu. Ne znam, iskreno ti kažem, na osnovu čega i ne znam ko normalan ne bi mislio na svoje dete i pričao o svom detetu. Koliko tebi bilo teško, moja lična mišlja, vjerojatno tebi bilo najteže, jer si roditelj i to je jedna dimenzija sasvim drugačija. Uf, bilo mi je preteško. Ja sam se borila sama sa sobom do tog trenutka dok nisam čula svoje dete, mada se mi nismo nešto ni čuli. Iskreno ti kažem, za mene u Survivoru je to i trenutak kad smo nas četvoro zagrljani plakali u četvrtfinale, to su dva trenutka ne najemotivnija, nego najbolnija, najlepša. Sve ono što je to su mi bila ta dva dana i ta dva trenutka. Kad sam čula od Nađe do Mine, ne znam ko je prvi bio, do Steve, kad sam čula sve podjednako prijatelje, porodicu, kako pričaju, šta pričaju i sve te stvari, ja sam otplakala. Da, posle me Steva naučio da sam emotivno nestabilna, ali ja sam emotivno nestabilna celi život, a ne samo tada i u Survivoru. To ne mora nužno da bude loše. A iskreno ti kažem, mene su suze kroz život Ivane lečile.
I ja sam se nekako čistila tako i nisam, ja kažem da se nisam tako lečila i da se nisam tako čistila, sigurno bi imala neki rak, bi dobila ovaj... Puj. Veruj mi u najavi jer sva što sam prošla u životu i onda ti to moraš nečim da... Moraš da odušiš. Jeste, bukvalno to. Slažem se sa tobom, zamerali su mi, bilo mi je žao na kraju kad sam eto došla ovde, zašto mi zameraju moju ljubav prema sinu kad sam ja čula, jer uvek negde u osvesti pričaš, znaš, ono sebi, kriviće te, zašto si ga ostavila, kako si mogla da ga ostaviš. Ne znaš šta je u njegovoj maloj glavici, a onda tešiš nekako sebe da si otišla zbog njega, otišla si da zaradiš novac. Niko meni ovde ne daje pare, ja to sve sama radim. Igrala sam košarko do juče, prodavala sam svoje stvari, otišla sam sada u Survivor da zaradim za koga ću nego za njega. I to je taj trenutak gde sam ja shvatila da... On ne zna ništa, da on nema predstavu o životu, da njega ne zanima, da on navija za mene, da on pojeo parče pice i da je rekao, mama, donesi mi tenk. I meni je pao kamen sa srca, a sam rekla, hvala ti. To je bilo, olakšao mi je život, bukvalno. I tada nisam uopšte plakala kad se on spomenuo ili kad je on u pitanju. Tada sam nastavila da plačem zbog svih tih ostalih situacija između nas koje su se dešavale. Pitao sam ovo zato što svakome je poziv drugačije, drugačiji efekt napravio. Čini mi se kod Nađe da je bio prelomni neki trenutak tvoj razgovor sa tetkom. Pa ajde da vidimo taj razgovor pa da mi onda kažeš da li sam u pravu. Reci, Mila! Halo? Evo me, gde si? Ej, ljubi. Mila, pa najbolja si, ej bre, najbolja si. Samo da ti to kažem, brate moj. Znači, ne da nisi slaba karika, budalo, ti si najjača karika tamo, razumeš? Znači, najbolja si, veruj mi na reč, ne znam što ne veruješ, da ti si dobro. Ja sam... Je li to bilo tako? Nisam morao. Da li je to bio trenutak u kom si ti... Da li ti je trebalo u stvari da ti neko pokaže da veruje u tebe? Da, definitivno. Toliko me nahranilo da nisam osjećala glad posle toga, što je nevrovatno. Tako da, baš je imao dobar efekt. I osjećala sam se srećnom, ispunjenom danima nakon toga. I samo sam vrtela taj razgovor u glavi iznova. Isto kao i kad mi je drugarica najbolje poslala ono video poruku. Isti efekt. I mnogo mi je drago što smo osvojili te nagrade. Stevan je tebi tvoji da su htjeli da te nahrane pozivom, to ne bi bilo izvodljivo. Kako je to tebi? Kako si ti tu komunikaciju podneo? Pa, prvi razgovor sa prijateljem kad je bilo, on mi je naglasio stvari koje su meni bile bitne i tada mi je bilo pogotovo što je prvi bio susret. Znači, nekako ja sam odrastao na taj način da vodim brigu o svojoj porodici, jako mlad, i onda imao sam osjećaj odgovornosti čak i kad sam otišao tamo i najteže mi je bilo to što nisam mogao da znam da su dobro. I onda kada mi on sve taksativno onako nabrojao da je tata bolje, da moj brat radi, da je malo smršao, devojka okej, mama kao isto, sve dobro, tad mi je bio ono, pao mi je kamen sa srca, dok nisam pričao s mamom, koja valjda se uplašila, ono, trema, ne znam šta su joj rekli iz produkcije da ne sme da kaže. I ona priča žena sa mnom kao da će sutra da se vratim. I sad ne znam da li me laže, u smislu da li su dobro ili nisu dobro, ne mogu da procenim i kao završen razgovor i odlazim i ne mogu da spavam jer kao šta mi kaže žena sad, ono, znaš, mislim. Pa si pitao ljudi iz produkcije, jeste imali uopšte s njima takvu vrstu komunikacije da možete da ih pitate? Ne. Aman čoveče, reci mi, su svi dobro kod kuće? Pa dobro, da su se desile neke drastične stvari, ja bih saznao sigurno. Da. Ali ovako te neke svakodnevne, ne znam ko će to da prenosi, mislim, otišli smo u Survivor, nije ni normalno. Ali sam očekio da će barem moja mama da mi kaže, ali nju svoj da preplašili toliko... Toliko da je bilo onako, kažem ti, imao sam osjećaj da sada završio sam vezu i sad ću ja završen s poslom i dolazim tamo u sutliješ i kao sad pričamo kao sve, okej, ono, i stvari... Ti izgriješ, to je nešto što vi porodično radite, je li tako? Pa to su mama, brat, tate i ja, to smo mi krenuli kao sutliješ bar. Mislim da je jedini na svetu, možda, ne znam da li ima, ono, barem ja nisam našao. Vidao sam nešto slično u Njujorku, ali totalno drugi koncept. I onda su oni ostali tu, mama i brat, ono, najviše, tata je tu logistika. I onda ja kad sam otišao, sve je palo na njih, mislim. Koliko ti možda pojedeš sa tljašom u razviru? Mene to zanima. Koliko hoćeš? Mislim da je 12, a moj brat jede više. Mislim, moj brat je, pa dvoma me šije za 60%.
Ja znam da palačinke možeš pojedeš 30, sigurno, a 40 možda. Tako se priča. Slagao sam malo, da znaš. Pojao sam, kad sam izašao iz Survivora, napravili su Mina i Vlada, pravili su palačinke i mislim da sam pojao tipa 30-ak, ali mi nije bilo dobro, zato što posle Survivora... Ne možete bude dobro posle 30 palačinke, to je... To odmah ti kažem, druže. Ne možeš drugačije da se... Ne možeš drugačije da se završi. Da li ste zapamtili jedan obrok? Od tih 70 dana kao... Da je jedan obrok ostao urezan, ono, da kažeš, wow. Krompir. Svima, svima. To si nešto pričao o krompiru koji se kuva u morskoj vodi, šta? Da. Oljušti se pa morska voda ili u kori? Ništa se ne baca, moj Ivan. Ne baca. Izvinjam se, izvinjam se. Čak su se lizali tanjiri. To je moje neiskustvo, izvinjam se. Da. A ne znam ko je trpao u žar krompir? Nigor. Nigor. Neko je hteo da ga stavi u žar. Nema veze šta, ej, ma nema veze, ja sam propustio više da se pravim, brate, ko se ništa nije desio. I poenta je što je od krompira koji ima 300 grama dobio krompir od 75, u tom trenutku ono misli svi smo glavni. Bolje kuvati, a? Bolje kuvati. Rekli smo bolje da se kuvati. Evo ti si nađa jela i kor od banane, ako se ne varam. Svi smo, svi smo. To je toliko dobra kombinacija na kraju bila, zato što smo... Što smo duže tamo, jel te, pa smo isprobavali različite recepte, majka to napravi najbolje. Napravili smo kombinaciju krompir sa onim prženim, sitno iseckanim kokosom i na to kor od banane, koje odaju neki ukus kao patlidžan ili tikvica, sad kako ko mašta. To se kaže, kako se istripuješ, tako ti je. E, upravo, upravo. Sad ne možeš držiš više za ovo. Sad je malo vegija, znaš. Ali je fenomenalno. To nam je bio, mislim... Kažu tamo iz Dominikane su javili da je bilo neke krađe kokosa, da li nešto znate o tom, da li ste primetili možda dok ste bili u kampu da slučajno neko krade kokos ili nešto slično. Pa, ne znam čemu ti priča. Niste. Dobro, ja samo pitam da... Za drugara. Ne, zamoli su ljudi kao, pošto već dolaze, ti pitaj kao, možda su nešto vidjeli da je neko, možda, ne daj Bože, drpio neki kokos, ali ako niste, niste. A imali smo problem, Ivane, sa čuvarima. Jao, kako su nas ganjali. Ne može, ne može, idi. Dobro, sam ljudima, zašto? To je nacionalni park, pa... Je li tako, ako se ne vrlo? Da, zabranjeno da ste bili. Zabranjeno je, možete da jedete ono što padne dole, a ne sme da se... Tako je. Je li tako, ako se ne vrlo? Pa nismo mi, mi smo i otišli da skupljamo kokose, oni koji su pali dole, ali... Ali kada njih više nema, čovjek mora da se popne. Pored nas je bilo drugo pleme, i Grci, i da, bili su... Iz drugih zemalja koji su... Jeste, nismo mogli da komuniciramo sa njima, niti da se gledamo ništa, ali zato su nas oni terali, vidimo samo naše teritorije, svoju teritoriju. Ali onda smo Maša i ja među milion jednim komarcem u... Išli u šumu nekim zaobilaznim putem, sećam se, i nismo hteli da se uopšte vratimo praznih ruku. Išli smo na sve ili ništa. I onda smo, kao pravili smo se da ne znamo engleski, govorili okej, okej, a on je hiljadu puta rekao vraćaj se, go back, back. Ali dok nismo natrpali one džakove kokosa, nismo... Dobro, Grka niste doneli, znaš? Kakva je drama bila. Nije bila krađa kokosa, nego Grka. Da, oni su jurili su Grke, a doneli su kokosa, znaš. Drugo pleme. Vaš odnos sa njima, da li je uopšte mogao da se izgradi pre ujedinjenja? Kapiram na snimićem danu plemenskog saveta, eventualno, ali vjerojatno nije dozvoljeno komunicirate. Tako je. Tačno. Vidio sam par trenutaka kada ste bili ozbiljno iznenađeni nekim njihovim odlukama na plemenskom savetu i... Šokirani. Da, kako ste ih gledali vi? Da li ste mislili ovo i nisu normalni, ono... Kako su im ovo odluke ili šta već? Da li ste se osjećali superiorno odnosu na njih? To me interesuje. Da li ste gledali kao, dobro, bolji smo i to je to ili... Mislim da su oni bili zatvoreni i dosta. Onako su taktizirali u početku i imali su tu sreću, mislim, ono da se ljudi sami javljaju da ne mogu da izdrže doći do kuće. Tu sam video čak jednu kuknjevu, da ne mogu setim ko, neko ih je od žena ozbiljno isprozivao, da li Nika, da li Tena ili Sumeja, čak ne mogu da se setim, baš isprozivala muškarca iz plemena koji su tu kukali nedeljama, onda se nagomilo više žena, onda su prešli izbacivaće ovo muškarce, onda bilo ne može, mora bude bata seka, što je u stvari napravilo haos u njihovom plemenu po mojoj proceni. Taj neki moment kad su njih četiri morale da izbace jednu, tu je nekako sve puklo. Kako ste vi to tada gledali i šta mislite, šta je razlog zašto kod vas nikad nije došlo do takve situacije? Pa imali smo Nađu. Zato što smo... Olakšala. Zato što smo izabrali Nađu i to je to, brate, nema... Ja ti dalje stojiš pri tome da je ona najslabija karika? Pa pazi, mislim,
iz moje tačke gledešta sa ljudske strane, tad u tom trenutku, da, mislim, glasao bi sve isto. Nisam ja nikad bio po volji da neko može meni da kaže, e, sad glasaj kao za Nađu ili nekoga. S druge strane, ja sam svaki put znao da će Nađa, ima veće šanse da pobedi u duelu nego bilo ko od nas. Znao sam da ću da izgubim kad sam otišao s Nađa, mislim, nije bilo šanse da... S tem da smo uvukli konopac ili neko rvanje, nešto. A i tad bi Nađa isto, ko znaš. Ivane, da su se igrale takve igre do kraja, ona bi bila šampion. To je. da. Čak ne mogu da kažem, jako je njemu, i njemu su ležale te igre, zaista, ali ne mogu da kažem ošte nekako. Jer ona je bila toliko fokusirana i skoncentrisana na to da je to bilo nešto nevjerovatno. Da smo mi govorili, pa Nađa majke, di zašto nisi toliko fokusirana kad igraš? Ležale su igre i to je bilo to. Ja sam oduševljena kako je ona to sve hendlovala, kako je ona pobedila sve to svakoga i ja to ne bih uspela uopšte. Ja se ne bih snašla nikako, bez obzira šta se tu sve dešavalo. Ona je poslala neku lijepu sliku da možeš i kad niko ne očekuje od tebe ništa, da možeš da pobediš svakoga. I to je na kraju. Moje mišljenje je da su Stefan i Vlada igrali finale pre finala. Jer da se nije to odvijalo nekako na takav način... Više bi vjerojatno njih dvojica bili u finalu. Pa vjerovatno. Vjerovatno. Ili ja kao. Čini se ti nisi uopšte u opcijama ovdje. Ti si izbačen iz kombinacije. Da. To je inače kao, daš, kao, pročito sam negdje, neko je napisao ono kao, ako je Stevan stigao do finala Survivora, možete sve u životu kao motivaciju. Da. A to su prave stvari. Ili ako hoćeš jedan topli bratski savjet, uopšte nemojte čitate šta pričaju o vama. A dobro. Ne obazirite se nekom. Ne, okej, da, ali generalno, veruj mi, to je toliko nevažno, samo vi znate gde ste bili, šta ste radili, da li ste mogli bolje od ovoga. Svi su pametni, znaš, iz fotelje kod kuće. I drugo, društvene mreže ničemu drugom ne služe nego da svako istrese. Neki besi, nervozo, ide dalje, boli ga uvo. Tako da, najbolje je da to ne čitate. Ja, recimo, uglavnom ne čitam, a kad dođem da pročitam, onda shvatim da je mnogo dobro što ne čitam. I da tako treba i da nastavim. Dakle, rekli smo za 72 dana kupanja, to me interesuje. Znači, samo jedno tuširanje je bilo. Jesi. Ostalim danima ste bili bane. Je li tako? I nisam pogrešio nešto. Tako? Bilo je mora. I... Pa bilo je mora, ali ne često. I odličan piling peskom. Da. Ali ne često. Znači, mi smo znali da budemo u šumi po 5 dana i da se ne okupamo. Da. Vrlo uzbudljivo zvuči, evo kogod hoće da se prijavi. Sad ćete mu na crtu, ali... Bešale, mogu ljudi već da se prijave survivor.rs. Možete početi da se prijavljujete. Ako se ne varam, ja sam nešto se raspitivao. Bukvalno 14.000 prijava prvog dana kad je otvoren. Da bih vam dao samo... Da bih vam dao, da, kad ste vi bili, prijavljali se 8.500 ljudi. 30.000? Ja mislim, ne, ja mislim, pričamo o prvom danu. A o prvom danu? Ili u prvoj nedelji. Sad je 14.000 ljudi geknulo prvog dana dok krene Survivor. Bog te pita koliko će ih se prijaviti. Tako da, eto, ako ništa drugo, stvarno ste radili nešto dobro za našu kompaniju. Hvala vam. Ali ja sam baš srećna. Ivane, ko mi god kaže... Nešto mi interesuje, kad ste se vratili ovde, prvi kontakt sa ljudima u Srbiji. Ma sad hoću to da kažem. Kako je to izgledalo? Da su mreža, šta je uživo? Pa to je nešto neverovatno, to sam sad htjela da kažem. Ja sam na sedmom nebu, ja lebdim svakoga dana i ne mogu da verujem da ljudi, stari ljudi, zaustavljaju svoja kola, očevi, da vade svoju decu iz kola, da se slikaju sa mnom, da pričaju o toj energiji koju sam ja posjedovala, koju ja imam, da pričaju o crvenom plemenu, da ne znam, nekako potpuno je taj narod van tih društvenih mreža, je potpuno drugačiji i potpuno je toliko srećan i ponosan i tako tople reči, tako lepe reči, tako neku podršku ti daju da jednostavno misliš, e, hoću sad sutra opet da idem u Survivor, ono, prijavljujem. Evo, kažem survivor.rs, prijavi se svaki godine Milica, znaš, to je konstanta u crvenom plemenu. Mogla bi. Ostali, kako su iskustva? To je, ti si pobednik, otkud znam, došli ti donosi pehar ili neko čestitko. Ma njemu to više ne treba. Da ti ljudi prilaze ili... Pa da, ali to se najviše osjeti i to je ono što je najviše pogodilo tu ciljnu grupu, to su najmlađi. Da. I zato je to toliko lepo, zato je to toliko toplo, jer je čisto. Kod njih nema nekih baš tu nekih obmana, njihove emocije su uglavnom najčistije. I onda deca kad priđu, to je ono stvarno najlepše. I tako da i one, moram kažem, i gluposti što se čuju ili negde pročitaju, sve to padne u vodu kada vidiš dete koje ti istinski onako gleda sa tim sjajem u očima. I ono što sam i onda napomenuo i sad,
mislim, naša stvar na koju su najponosniji, ako smo mi uspjeli da budemo njima primjer, kroz to neko tamo trčkaranje i nekom baljem fizičkom aktivnošću, što kao moja struka, pa to onako napominjem, i oni su dobili neke, ako smo im slobodno kažem, zdrave primjere, i da će se neki od njih, a već su javljali, krenu da se bave, i to su mi najljepše poruke, već je prošlo par, javljaju se roditelji, kao joj, djece organizuju im u vrtići, organizuju u školi, tako da već su krenulo neke igre zvane su radili po vrtićima i školama, djeca se aktiviraju i onda naša misija je to ispunjena. I vas pitati. Djecu, šta vi volite najviše u... Šta volite u Survivoru najviše? Zašto ste gledali? Nisam pitao koga volite najviše, nego zašto ste gledali Survivor? Šta vam se dopalo u Survivoru? Nađa. Igre? Pa to me zanima, da. Znači, igre su razlog zbog kog ste gledali to. A mene zanima ko će da ide kad poraste. Ko od vas će da ide u Survivor? Sve četiri, pa nećemo primiti sve. Šalim se, neću da vam rušim Sneška, ali evo ovdje su djeca koje su ti... Imate neki poklon za Nađu, ako se ne vramo, tako? Da. Hoćeš da je daš to? Ovo djeca su strašno uzbuđena. Poznati, nešto ti pravili. Ajde, slobodno, nemoj se snebivate sad tu. Nemam, ugašće mi emisiju, bre, brate, slatki. Dajte pokloni. Ajde, slobodno, priđite, dajte pokloni. Eto. E, a okrenite se da se vidi na kameri isto, da vide i gledalci. Da, ej, dođite malo ovdje da imamo lampu, ej. Deco, dođite malo ovdje pa raširite ovdje ispred prema kameri tamo. Eto, bit ćete poznate sada, to je to. Kome treba Hammer s natpisom, javite se. Veseli Masluša 3.1. Eto, hvala vam mnogo. Hvala vam. Stevane, prije nego što ti pitam za tvoje planove, sad kad si se vratio da pogledamo jedan insert koji otprilike daje neki pravac gdje bi to moglo da... Opa! E, oženio si Cecu, učestvovao si u Survivoru, šta više, brate, to je... Dosta od mene. Šalim se, kakvi su ti planovi, kakve su reakcije bile? Da promenim Cecu, kao sad. Ne, znaš što mi zanima, ragbi je, tako kažem, najmuški sport, verovatno, od svih, kapiram to okruženje, lupam sad, nisu fanovi televizije i reality programa i ovajno, ali da li oni misle da si ih predstavljao dostojanstveno, da je to bilo okej, da li... Šta su rekli, bravo, brate? Pa mislim da svi, kada sam se vratio, shvatili su stvari, pošto ja nisam znao kako sam ja izgledao na televizoru, znao sam kako se ponašam tamo. I sad ono, kad sam se vratio, nisam imao realnu sliku baš zbog toga, jer mi smo tamo dobili telefone dan pre nego što smo krenuli nazad. I onda jedino što sam mogao da vidim, to je bilo to i da se čujem sa ljudima, pre svega devojka, mama, tata, brat, prijatelji i to. I onda bilo je onako, tipa, s jedne strane gledam jedno, od njih čujem totalno nešto drugo. I tek onda kad sam se vratio, shvatio sam u stvari da sam ja bio to što sam, mislim, znaš. Tako da su svi su stvarno oduševljeni, ono, reakcije ljudi koje ja srećem su stvarno prelepe, tako da sve je super. Zanimljivo je stvar oko ragbi, ako nikad nisam imao ragbistu ovdje u emisiji. Stvarno? Da, kapitan reprezentacije. Da, kapitan reprezentacije, ali pričamo o jednom sportu koji, ako sam dobro razumeo, svaki ragbista mora da ima neki posao. Ne može da živi od ragbija. Pa ragbi u Srbiji je amaterski. Ragbi u određenom delu Evrope je profesionalno, ali je to opet... Da, ja gledam ove neke utakmice, ima nekih klubova kao gde... Jeste, da, ali to je opet neki ono poluprofesionalizam. Retko ko može od toga stvarno da živi. Australija? Australija ima... Novi Zeland dole, oni su... Australija ima tu ligu koja je kao NRL, to je pandam NBA u košarci. I to je jedina liga na svetu koja je tako kao jaka da mogu igrači da žive od toga, ali opet to je samo tih 20 koji igraju u prvom timu. Svi ostali koji su rezervi ili igraju za rezervni tim moraju i da rade i da igraju, a dosta je zahtevan sport. Što znači da su svi treninzi i sva muka iz čiste ljubavi? Pa da, to je nekako ono meni kroz život. Kad sam bio klinac, mi ne možemo, biramo ono šta volimo. Mislim, ja sam da volio ragbi i to je bilo to. I onda, kako je to nastavljalo dalje, ja sam shvatio da, kada kako starimo, vidimo da dosta stvari
moramo da radimo, ne baš iz ljubavi, nego da bi preživeli. I onda sam hteo da ostavim jedan taj kao ono bastion toga gde ja mogu da odem čistog srca i gde su ljudi slični meni, gde znamo da se borimo za nas i za naše najmilije i za ljude koji to prate, kojih je malo, a ne radimo to ni zbog nekog kao interesa budućeg ili bilo čega. Tako da mislim da je prelep sport. Dobro, znači onda šta ti preostaje, sotlijaš ili... To sad i taj, mislim, ja se ne zazam, to je... Svašta može da se izradi iz toga sada, znaš, to je... Pa dobro, svako neću ići u ovom smeru. Bio sam mlad i teo da prehranim porodicu, znaš. Dobro, ne veze, bavio sam se tim, što po moj burazir rođen je, ma nekim bio, nema gde se nije ženio u kom spotu. Super iskustvo, kao i sve, mislim. Normalno. Tako da, ali nije sad nešto čemu će težiti. Sutlijaš svakako, mislim, tu su mama i brat, ono, koji su uglavni, ja tu odrađujem stvari šta mi kažu, malo probam da pomognem, koliko me puste. Inače, radim te, držim personalne treninge, to sam radio i pre Survivora, sada ću samo preći možda neku varijantu da ne radim toliko sa ljudima, da više radim online, što me Survivor naučio. I to je to. Imam još neke planove za dalje, ali polako. Nađa, ti, ceo život pred tobom, ti ne moraš mnogo ni da razmišljaš o nekim planovima, tako? Pa imam čitavu svesku pre par godina kad sam počela pišem biznis ideje i tako neke planove. Pre par godina? Da. Pa koliko si imala? 13? Pa, tako nešto. Dobro, da. Ne, mislim, od 18. otprilike, tako nešto. Ulazila sam u taj svijet, da kažem, odraslih i počela sam se interesovati za razne stvari, tako da sad gledam šta je u toj svesti i šta je izvodljivo u ovom trenutku, ali se otvaraju nova vrata i hoću da se okrenem putovanjima, radu sa decom, što sam do sad radila kao dečji animator i možda ekstremnim sportovima više da se posveti nego ranije. Da, da, tako da sledeće učešće ima da bude... Ne, da dopalimo neki best of, znaš, ono kao Hall of Fame Survivora, Nađa ima da pokida... Da bude all star, nećeš ti ima. Milice, verovatno je konačno kraj košarkaške karijere. Ovaj. Pa možda još. To s tobom ne može se kaže nikada, ali kapiram da smo tu negde. Ovaj, jeste, da. Ivane, ne može da se kaže nikada. Nije kraj. I dalje me žele. Ne, dobro, dokle god te žele ti ćeš igrati, je li tako? A ne, slušaj, zašto sam to rekla? Moj tata je došao na ideju da ja treba svoju karijeru da završim u Herceg-Novom gde sam i počela. Pa dobro, to je. Tako da možda zajedno sa mnom može da bude, da dočeka Manu i da, pošto je, ono, u Crnogori nema košarke, pa zato i mogu, mislim, ona je lagana kao u Albaniji, nema puno timova. Ti kažeš da će košarski klub u Herceg-Novom imati u timu tebe i Ana? Pa tako, verovali li. To je jedno osam vezanih titula, znaš, kao, i ti se poločiš za 60. rođendan. Kao, hvala, hvala svima, to je... To bi bila moja najveća želja. Ana se udaje 19. O, sada čestitam, juna, bravo. Jeste, i ja joj čestitam i to je jedina svadba koju ja želim iz dubine svoje duše. I uzbuđena sam... Možeš kao poklon da organizuješ neki mini poligon gde ćeš trčati preko stola, ispod stola, imeš pivo na X, ovde dva viskija, tamo pojedeš prasiću plečku i za kraj kao čestitaš, a bez podmigivanja. A Ivan, ja sam ti rekla da ne pijem alkohol. Ali ti on rekao da on u Europskoj uniji... To je Survivor, to je... A i Maša voli prase. Ja ću te naučiti, nemoj da brineš. Pa i volim pršutu kobasicu. Eto, može da bude hladan sto, što se kaže. Ali moj neki plan je iskreno da odigram tu sezonu ako se zaista, ako dobro, se zaista super služi ideja, prilika sa Anom, jer zavisi sve od Anine karijere i da li će hteti da odigra još jednu sezonu u Francuskoj ili neće. Ako ne, možda sama ostanem, možda sama pomognem tati. Ako ne, vola bi školu košarke konačno da otvorim u Beogradu ovde i da završim knjigu. I mislim da će šlag na torti biti Survivor i da će za sajam knjiga da bude ta konačna moja knjiga. Sve spremno. To će biti dobro. Ja ću ti to najaviti ovde. Odmah ti obećam. Super. Za kraj sam ostavio tebe. Nekako, zanimalo me kroz ovu epizodu, iskreno ti kažem, kako će biti tvoje ponašanje. Sad mogu ti otkrijem, pošto smo došli do kraja, ja uvijek te nezgodne stvari čuvam za kraj, pa ako se gost naljuti, izađe ja imam celu epizodu i to je to, šalim se. Nije ništa nezgodno. Gledao sam ovde, zaista si funkcionisao ovde kao deo ekipe, nijednog trenutka nisi pokušao da uzmeš reč, nisi
krenuo da istakneš svoj rezultat, ipak si ti pobednik, nisi ovde došao večeras kao pobednik, paraš, nosim oblake i tako dalje. To me veoma obradovalo. Hvala. Zaista me veoma obradovalo. Pokazao si i tamo tokom serijala, a evo i večeras ovde da si stvarno prijetan čovjek, eto tako da kažem, da ne ispadne neka gej scena sada. Ali meni je negde bilo drago što si pobedio. Ja sam se, jako mi se to ne vidi, dugo godina bavio sportom i strašno poštujem ljude koji su spremni da daju sve od sebe, da ostvare neki rezultat, sportski pogotovo. Ti si tu zaista bio izuzetan i bio si izuzetan prema svojim kolegama iz plemena, drugarima, ne znam kako to da nazovem. Kako si se osjećao u tom trenutku kad si pobedio? To ste sigurno svi pitali, ali ja te pitam kako si se stvarno osjećao? Šta je prva misao koju si imao u glavi? Mislim da mi dalje ljudi stvarno ne veruju. Možda stvarno sad kad to izgovoriš i momenti u Survivoru kada sam stvarno osjećao najživljim, su bili ti kad trčim po poligonu, kada, mislim, tada onako izbacam sve te emocije, kad se nekad derem na njih, kad se nerviram, kad šuterem onaj pesak dok ih pratim. I to je stvarno stvar koja je prirodno došla i koja me stvarno onako vozila tokom celog Survivora. I kada i taj moment došao, stvarno bilo i kad sam podigao taj metal, bilo kao, ok, super, jel sutra stvarno idemo dalje? Podizanje, mislim, ono poslednji poen, znaš, recimo, otko znam, čoveku bi palo na pamet, tako je, bre, bamu vam, bravo, braćo, hvala. Znaš, nemam pojma, ono, ili imaš neku sekundu u svojoj glavi gde si pomislio nešto samo za sebe, gde je tebi lično bilo važno. Znam da si se bavio raznim tim sportovima i ekstremnim i svašta probaš i... Pa nije, u finale mi nije bilo, iskreno. Nije mi bilo. Imao sam te... Ta najjača sekunda mi je bila... Nisi zabrinuo i nikad si video da će koš igrati bitnu ulogu? Ja, i dan pre toga. Ja da igram protiv Milice, a koš odlučuje bi bio umazano, brate, ne ovo. Još kad izgubio 2-1, kad je bilo, o, nešto mu je bilo, njemu je. I onda taj bod i taj poen. I onda onaj koš... Ali voleo što je dao koš i polufinale kad smo igrali, znači kad me pobedio u polufinalu. Ja sve što pre da šutnem, ne znam kako šutiram, a on treći, još sam gledala ono treći. Skok neki. Dobro, ali Goran je dobro šutirao. Goran je ubacio sve što je šutno u finalu. Da, nešto ubrzao, bilo cucu. Da, cuk, cuk, ali sve je ulazilo tipa 2-3, 2-2, nemam pojma. Ali Stef. Struku sam naučio da detinjstvo i odrastanje mnogo znači. Ali mislim za ono što, duša, ajde sad, ovo je bilo specifično, ali ono što je meni možda sam Survivor značio, mislim da ta neka moja ginost brzine i to da mi je folklor donao najviše. Folklor, ne? Taj, da, rad nogu, koordinacija i uskladjenost, mislim da je to od folklora, jer sam to bio baš u tom periodu od 1. do 8. razreda sam to trenirao, odbojku sam poskrenuo uporedno od 5. Značila mi je odbojka, ali mislim da je to ono glavno. Da je folklor bio presudan. Tako je. I verovatno neki dobar karakter koji imaš. Pa odrastanje. Pa mislim, mora boš dobar čovjek, znaš, ne može, kako bih ti rekao. Tako da, se zahvalimo konačno roditeljima, čija je to zasluga. I grad. I grad, naravno. Da, grad, hoćete da pozdravite nekoga, to vas nisam pitao. Mislim, ovo je sad dobra prilika, kapiram da će neko gledati, pa ako hoćete, pozdravite svoje gradove, svoje porodice. Svoje gradove, pa ja bih pozdravila svoj Herceg Novi, ljudi u Crnoj Gori, iz Makedonije, Bosne, Hrvatske, koji mi... Mislim da Hrvati ne gledaju ovo, oni imaju svoju verziju. Ja nešto nisam košer za to tržište. Zaista, Ivane, toliko podrške imam sa svih strana i pozdravila bih svoje roditelje i rekla bih svojim prijateljima i roditeljima i porodici da ih volim najviše na svijetu i da bez njih ne bih uspela. Zaista smatram da su mi uvijek. Dobro, ostali nekoga... Hoćeš ti nekoga pozdraviti? Da, ja bih se prvo zahvalio, onda ću preći na pozdrav. Da, najviše bih zahvalio svoje porodici i prijateljima, jer oni su ti koji su me i doveli dovde. A što se tiče pozdrava, da, pozdravio bih svoj grad i svoje sugrađane, jer u tom gradu sam sve to naučio i oni su doprineli tom pehru, tako da, baš sam ponosan i volim svoj grad. Evo, ja ću vam, sad, htio sam kažem, ja ću vam prevesti pozdrav za Kraljevo. Još sam ovde, živim u Beogradu, ali srce mi je onako, da kažem, dobri deo. No, veze, vidi, rodni grad je rodni grad. Gde god da si, tvoj rodni grad je sa tobom, tako da... Ja bih isto prvenstveno krenula sa zahvaljivanjem mojoj porodici. Vodili su moje društvene mreže dok sam bila tamo. Možda ne bih ni dostigla ovoliko pratilaca da oni nisu toliko uneli sebe u to.
Neizmjerno hvala njima i naravno veliki, veliki pozdrav i celom regionu jer dobijem poruke sa svih strana i toliko podrške, toliko ljubavi, lepih reči, komplimenata i tako dalje, tako dalje. I da znaju da čitam stvarno sve. Ne mogu da odgovorim na sve, ali da znaju da... Uprko savjetima Ivana Ivanovića, ja čitam sve. Dobro, ne, nema toliko ružnih, ali i kad se dese ti ružni, ne znam, samo bih voljela da napomenem da taj online bullying nikako ne doprinosi dobro nikome. Ni tom ko piše, ni onom ko čita. Mislim da je potpuno uzaludno da pišemo te negativne komentare. Osjetila sam na svojoj koži, vidim da se to dešava i na tuđim profilima, nije mi prijetno. I ako misle da mene podržavaju time što pišu negativne komentare o drugim učesnicima, ne rade i dalje ništa dobro. Tako da mogu na neki kulturniji način da kažem. Tako je. Ali samo ljubav. Tako je. Tako je. Stevane. Pa ja se zahvaljujem, ono, mislim, ovako, na dnevnom nivou nekim ljudima koji su mi, pre svega, ok, porodica, prijatelja, ali svakome ko mi je omogućio da danas sedim ovde, jer nekako, kao mali sam krenuo da gledam tebe i bio sam... Da li si ikada bio mali? Godina, godina, znaš. I nekako sve ove stvari sad koje se dešavaju su, mislim, ostvarenje nekih snova, znaš, da prvo budem u Survivoru, onda dođem uveče sa Ivanom Ivanovićem, sedim s ovim ljudima, s tobom. Tako da, mislim, ja sam zahvalan njima, Bogu, svima što sam uopšte ovde. Njeni veliko zadovoljstvo što si ovde. Ovde nikad nije bio čovjek koji ima isto ime i prezime, osim mene. Tako da, kad god hoćeš ti na iđi, podelit ćemo to. Hvala vam svima što ste odvojili vreme pre svega. Stani. Neću da kradem sad s tebi ovaj moment zahvalnosti, ali... Molim te da budu gaće. Kjesta je malo kao ono šarena, ali da, ako sam negde želeo da budem kao neka od emisije, to je kao s Ivanom Ivanovićem i onda dobio sam tu majicu od mojih. Znaš da su me prekrstili, to je zbog i da me tako prekrstio Stefan Čavonski, pa rekao, eto, Valja će bar rekao za spavanje. Da, o, oći sigurno, hvala ti mnogo. Čekaj da je zakačio samo mikrofonom da... Mnogo hvala što ste bili ovde. Mislim, malo ste me sad iznenadili. Nisam očekivao neki izliv emocija prema meni. Tako da, ali evo, hvala vam što imate lepo mišljenje o ovoj emisiji i o meni i što vam to znači. Mislim, ovde nikad niko nije bio slučajno. Tako da, to je u stvari najvažnije. Oko svega ovoga, ovde sam jedino ja slučajno. Zato sam i ostao sve ovo vreme. Hvala vam što ste zabavili ljude. Ja kao neko ko je najbolje stvari u svom životu doživeo baveći se zabavnim programom, izuzetno cenim to. Nekako 70-ak dana skrenuli ste misli ljudima sa nekih problema, zabavili ste ih, bili ste interesantni i deci i njima. Reći ću vam nešto što vam verovatno niko neće reći. Mnogo ste i učinili za ovu televiziju. Time što je taj Survivor izgledao kako je izgledao i doneo neku gledanost i otvorio jednu novu stranicu u postojanju ove televizije. Tako da vam se ja zahvaljujem u moje lično ime kao kolega, eto tako da kažem. Ovo nije stav kompanije. Nisam ovlašćen da iznosim stave kompanije, ali verujem da i oni slično razmišljaju. Tako da, mnogo vam hvala. Želim vam da vam se dešavaju samo dobre stvari, da sačuvate taj dobar duh i da širite pozitivnu energiju i ljubav kad god možete, gde god možete. To je to. Hvala svima što ste nas gledali. Vidimo se sutra, u subotu. Ja ne znam termin, kad smo se... U 22.30 vraćamo se 4,5 muškarca s Ivanom Ivanovićem. Biće ludo i nećemo nervirati fanove Survivora. I nadam se da sam večeras uspeo da dobijem oprost od vas za sve što sam vam radio dok ste čekali omiljene epizode. Lako noć, prijatelj.